Ćali, ja sam Coa, vi gledate novi The Coa Stories. Danas će vas Coa naučiti kako postati poznat. Dok se vaši dedevi i očevi mučili da nauče da sviraju gitaru i lomili prste na njoj, vi tada još niste bili ni u najavi. Danas kada se ti vaši dedevi i očevi svađaju sa vašim babama i ženama, došlo je vaše vreme da vi osvojite neku cicu. Stoga je potrebno, nažalost, u današnje vreme da postanete na neki način poznati. Danas je da postaneš poznat i da se, kako da kažem, probiješ u društvu ili u svom gradu, vrlo lako potrebno ti samo par stvari. Na primjer, telefon neki ili kamera s kojom ćeš se snimati, neki komp, neki mikrofon sa možda nekim slušalicama, da se brate konda našao sam it. I naravno internet. Danas ćemo proći kroz nekoliko lekcija kako postati poznat. Naravno da napomenem pre nego što krenemo da će se ova epizoda odnositi samo na muškarce i da ukoliko ova epizoda dobro prođe u narod, sledeću epizodu ćemo naravno napraviti za ženskadiju. I da ne duži Coa više, da krenemo polako sa tim lekcijama. Počet ćemo prvo sa pevačkim talentima. Danas ti je potrebno da imaš autotune i veruj mi, sve ribice su tvoje. Bolje ako znaš da repuješ i uz to imaš i dara za pisanje tekstova. Volao sam te, volao si me, ti izdao si me, ja ubio sam se. Volao sam te, ti izdao si me, ja ubio sam se. A šta reći za kompozitorske talente koji poznaju rad u Fruity Loopu i ostalim programima? I sad ćemo ga malo dati po bitu, beat, snare-u, harmonici, ovoj gitari, ima da ispadni bato, ima zubovi da gore, ima zubovi da gore. Ukoliko vam to ne uspe, savjetujem vam da postanete vloger kao na primjer Coa, nabavite kameru i počnete da se družite sa njom i krenete da kenjete po YouTube. Zdravo svima, ja sam Coa, vi gledate The Coa Stories i ovo je moja prva epizoda i verujte, vrlo sam komičan, ne znam šta bih rekao, ali nemam neku inspiraciju, ali bit će sve to bolje u sledećoj epizodi, ja sam da se predstavim. Ili ako niste baš komični, da počnete da snimate neke parodije kao Coa i za vas svi počnu da misle da ste neki retard i neka budala koja nema svoj običan život i koja nema šta da radi, pa se tu sprda nešto i pokušava da pokaže koliki je debil. Coine parodije morat ćete da kliknete na neki od linkova prošlih epizoda Coinih da bi mogli da gledate. Do sada je Coa odradio 4 parodije, bit će, nadam se, još, koliko me ne prođe želja. Kraj sam ostavio ono najbolje. Ovo ti bato nisu potrebni tekstovi, ni mikrofoni, ni programi, ni kamere za snimanje, ni tekstovi, ni scenarija, ali, veliko ali, potrebne su ti samo dve stvari. Prva stvar, 5000 prijatelja na Facebooku. Druga stvar, poznavanje rada u Photoshopu. I onda bato kreće slikanje. Onda ide malo editovanja pa share na Facebooku i čekaš da ti cice lajkuju. Osim ako nisi peder pa čekaš nekog tovdžiju. Među tih 1000 nešto cica morat će da se nađe bar jedna koja će da se navata. I tako dečaci moji, ovo bi bio kraj. Ne, ček, ima još nešto. Naprimer, možeš da lažeš devojke da si fudbaler nekog prigradskog kluba i da te baš sad pre neki dan primeti neki menadžer koji se sprema da te odvede na neki superligaški klub. Reći ću je da igram za fudbalski klub iz Male Moštanice i da me ovih dana primetio neki menadžer. Sigurno će se upecati. To je bilo to društvo moje, ovo je bila epizoda za muškarce, ukoliko se ova epizoda primi narod, ide epizoda za ženskadiju. Naravno, ukoliko znate još neki primer kako da postanemo mi muškarci poznati, napišite dole u komentaru, za kraj samo još jedna informacija. Konda mi ovih dana radi intro za stories i za parodije, tako da očekujte ta dva intra za
te dve vrste mojih epizoda u narednoj nekoj od sledećih epizoda. Šta sam teo da kažem? Kraj bih vam samo nešto poručio društvu. Vozite se autom da ne bi išli peške. Ovo je bio još jedan Stories. Pozdrav!